Odborničkoj grupi građana najbolje za Pirot pristupio je nezavisni odbornik Gradske skupštine Dejan Pančić. Šef odborničke grupe građana najbolje za Pirot, dr. Žarko Todorović, istakao je na današnjoj konferenciji da se bore da ispune obećanja koje su dali građanima. Borimo se protiv kriminala i korupcije za kvalitetno zdravstvo, domaćinsko upravljanje novcem građana, protiv siromaštva za ostanak mladih ljudi u Pirotu. Do sada je aktuelna autistična gradska vlast uglavnom gledala samo svoje interese, dok su interesi građana uvek bili u drugom planu. Čast mi je zadovoljstvo što danas mogu da objavim da se u našoj borbi danas priključuje nezavisni odbornik Dejan Pančić, koji će pristupiti odborničkoj grupi najbolje za Pirot. Nema treće opcije, ili mi ili oni, rekao je danas Dejan Pančić. U grupi građana najbolje za Pirot očekuju njegovu verifikaciju mandata na idućoj sednici Gradske skupštine. Pre svega hvala grupi građana najbolje za Pirot na mogućnosti da se ova borba podigne na viši nivo. Kao što često kažem, pa poenta svega je da i komšino dete ima čokoladu, a ne moje dve. Borba za goli život, za mogućnost da se preživi u ovo zlo, SNS zlo koje se nadvilo nad nama. Borba za goli život. Nema treće opcije. Ili mi, ili oni. Moramo svi zajedno protiv njih. Otud i ja kao nezavisni odbornik u grupi građana najbolje za Pirot. Odbornička grupa najbolje za Pirot na poslednjim lokalnim izborima osvojila je 7 mandata. U međuvremenu jedna odbornica je napustila njihove redove, a posle verifikacije mandata Dejanu Pančiću ova grupa će imati ponovo 7 odbornika u lokalnom parlamentu.